Šabačko pozorište ima novog rukovodioca ili direktora. U pitanju je dama, Minja Bogavac, koju ste sasvim sigurno upoznali kroz naše informativne emisije, s obzirom da je i tokom pauze bilo radno u ovoj ustanovi. Čini mi se da je ona krenula onako od prvog dana da radi kako treba i profesionalac je pre svega kada je oblast pozorišta u pitanju. Minja Bogavac, moja gošća na početku ovog nedeljnog popodneva. Dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan i hvala i na dobrodošlici, ali i na ovoj lepoj najavi koja mi nekako uliva vrstu ohrabrenja i drago mi je da ste prepoznali da zaista mnogo radimo od trenutka kada sam ja došla, dakle sigurno neka 2 meseca u Šabačkom pozorištu na pripremi sezone koju smo otvorili. Nova direktorka, nova pravila, novi repertoar, potpuno novo pozorište, stari ansambl. Kako ste se uklopili u ovaj naš šabački ambijent? A ja ne bih rekla da je baš sve novo i da su pravila potpuno nova. Kada sam dolazila u Šabac, bilo mi jasno da je Šabačko pozorište institucija sa vrlo dugom i vrlo ozbiljnom tradicijom. To je takođe u pozorišnim krugovima Srbije jedno od najcenjenijih pozorišta, pa u ovom delu zemlje, sigurno. Kako da kažem, ako ne gledamo veća pozorišta u Beogradu, u Novom Sadu, koje prosto imaju više publike, zna se šta je Šabačko i kakav rejting ima. Tako da, ja sam stvarno se trudila oko toga da sve što je dobro u Šabačkom pozorištu zadržimo, a neke nove stvari koje su bolje možda na nezavisnoj sceni ili u nekim malo mobilnijim, jeftinijim produkcijama i tako dalje, da pokušamo da te stvari uvedemo. Tako da je ovo što sada radimo u Šabačkom pozorištu spoj novog i starog. Recimo, možda baš dobro je to ilustrovano u tome kako nam izgleda foaje. Publika je bila sigurno ovih dana pa videla šta smo tu nešto sređivali i kakve smo umetničke intervencije pravili. Svi elementi su zadržani, ali su prepakovani i možda smo ušli u neku vrstu dijaloga sa njima. Ono što mi se sviđa, to je da ste stavili akcenat na neku vrstu marketinga, na skretanje pažnje javnosti, na ljude koji čine vaše pozorište, na sva njihova priznanja koja su, možda te informacije su zaboravljene, prošle su tada u informativnim ili emisijama zabavnog tipa, ali posle određenog vremena prosto nekako pada sve u zaborav. Ali ste vi uspeli da skrenete pažnju na članove vašeg ansambla, na svu tu lepotu koje ima Šabačko pozorište, a svedoci smo evo i novih kataloga, odnosno programa koji najavljuju i pozorišnu reviju, ali i ostatak programa za oktobar i novembar mesec. Uneli ste neku svežinu, neku novinu? Volim da kažem da ljudi kada žive negde u jednoj sredini, dugo su tu i tako dalje, mnoge stvari počinju da podrazumevaju. I to vam postaje kao neki sindrom duge veze. Volite svog partnera, ali zajedno ste 150.000 godina i ništa vas tu nekako ne iznenađuje. Možda je moja pozicija bila dobra da dođem malo sa strane i da mogu da uočim neke kvalitete koje vi prosto podrazumevate, možda više niste toliko iznenađeni. Meni se negde čini da je nesumnjivo da Šapčani vole svoje pozorište, ali mi se čini da je trenutak da pozorište preuzme neku inicijativu da se, da tako kažem, u tu ljubav vrati neki žar, neko novo interesovanje. Tako da čini mi se da zaista sve što je bilo dobro treba zadržati, ali da treba malo razmrdati odnos između zajednice i pozorišta. Kada vodite jedno pozorište, nikada ne radite samo s ansamblom. Pozorište nije stvar koja je sama sebi dovoljna, ona zapravo i ne postoji bez publike, a publika jeste upravo lokalna zajednica, jesu upravo ljudi koji te predstave treba da se tiču. Sve ono što je nekakva vrsta našeg novog koncepta jeste da ne padamo na velike zvezde i velika imena, rediteljska i glumačka koja ćemo dovoditi sa strane, već da pokušamo da objasnimo da smo mi zvezde. Ne samo ansambl Šabačkog pozorišta, već da je Šabac zvezda i da je to pozorište u kome Šapčani zaista ne treba da se osjećaju kao samo publika, već kao publika i domaćini. Zaista postoje ljudi koji vole pozorište, koji bi došli da pogledaju neku predstavu, ali možda nisu dovoljno informisani ili prosto ne mogu da uklope svoje termine. Kada ste organizovali konferenciju za novinare, kada ste najavljivali novu sezonu, čuo sam u vašoj izjavi da ćete uložiti sva moguća sredstva, sve napore da što veći broj Šapčana dovedete, pa možda i po prvi put u pozorište. Mislim da je to vrlo važna misija. Mislim da
kada postoje neke informacije koje do nekog ne dolaze, verovatno taj neko nije zainteresovan. Ali pre svega treba učiniti sve, ako su te informacije neke koje se tiču nečega što vi radite, treba učiniti sve da ljude ponovo zainteresujete. Najvažnija stvar su naslovi koji su na neki način provokativni, intrigantni i koji prizivaju publiku. Najvažnije je dakle da postoje dobre predstave, ali je vrlo važan i taj niz pratećih sadržaja. To kako ćete zapravo animirati ljude da se u pozorište vrate. Ja to mnogo puta govorim od kada sam došla u Šabac i mislim da to nije problem samo Šapca, da je to problem generalno velikih institucija kulture, da su se vrlo zatvorile zapravo za javnost. Da imaju nekakvo dostojanstvo, da su malo hram, da je to jedno mesto gde se dolazi sa poštovanjem, ali vi ne treba da se osjećate previše prijatno tu, nego treba tek nekako da dorastete, jeli, toj velikoj kulturi. Mislim da tako institucije prosto gube poene, gube neki broj publike do koje bi mogli da stignu i mislim da je važno da se institucije što više otvaraju. Tako je nekako i ovu reviju smo počeli tim programom Lokal patriotska pričaonica koji ćemo praktikovati svakog petka do kraja sezone i gde zapravo želimo da pozivamo Šapčane i Šapčanke na razgovore. To ne treba da budu neki ljudi koji su, kako da kažem, neverovatno važni u javnosti, priznati i poznati, već prosto ljudi koji čine duh jednog grada i koji će tu na tu vrstu svog predstavljanja i priča o gradu i tako dalje moći da pozovu svoje prijatelje. Dakle, svi zajedno pijemo kafu, pričamo o nekim lokalnim pričama koje čine jedan grad i tako dalje. Mislim da je to prostor i da vrlo direktno od naše publike čujemo šta su stvari koje ih ozbiljno zanimaju, koje teme su provokativne za šabačko pozorište, na što bi trebalo da obratimo pažnju. Sad, često vi kad pitate tako publiku direktno šta vi želite, publika će vam reći komediju. Ali zato mislim da u te razgovore mora da se ulazi mnogo pedantnije, da tako kažem. Nije odgovor na pitanje šta želiš, kako god bilo, šta želiš za rođendan, nije odgovor možda pravi na pitanje šta vam je za rođendan potrebno. Reći ćete nešto, ne znam, skromnije ili nešto što bi vas u tom trenutku zabavilo, ali ako se bolje upoznamo i razumemo međusobno, možda ćemo i sami znati da stavimo na repertoar nešto što će zaista biti potrebno ovom gradu. Pomenuli ste pozorišnu reviju, naši gledalci večeras od 20 sati mogu pogledati predstavu Šine, ali da se vratimo unazad na prethodne 2 večeri, otvorena je zvanična sezona, počela je i pozorišna revija, 14. po redu, pa da napravimo kratak osvrt, čisto da pomenemo ljude koji su bili gosti Šapca. 14. po redu, pozorišna revija malo je drugačija, rekli bih, od prethodnih, jer nudi malo eksperimentalnije, avangardnije pozorište. Podsjećam da Šabačko pozorište već organizuje festival Pozorišno proleće, koji je vrlo važan festival institucionalnih pozorišta i tog nekog mainstream teatra i velikih produkcija. Tako da smo mi ove godine reviju videli kao mogućnost da se ponudi neko malo drugačije pozorište, neki malo drugačiji, možda rubniji, savremeniji izraz. Imali smo puno uspeha i mnogo publike na predstavi Sanje Krsmanović-Stasić o savesti. Bilo je zanimljivo da je to predstava koju smo igrali 5. oktobra, koja zaista ima neku simboliku vezanu za demokratiju i promene. I to je naravno predstava Esej u pokretu koji govori o životu tragično stradale novinarke Dade Vujasinović. Publika imala priliku da zajedno sa Sanjom zapravo oblikuje priču njene predstave, jer to je predstava koja ima nekakvu blagu interakciju sa publikom u sebi i zapravo Šapčani su uticali na tok te predstave, kako će ići njene scene i kojim redom. Nakon toga gledali smo sjajne mlade Bečejce i sa njihovom predstavom Kralj Ibi, koja zaista onako sa jednom fantastičnom mladalačkom energijom oni nose taj tekst koji je klasik klasik avangardne dramaturgije 20. veka, ali je možda manje poznato da ga je pisac Alfred Jarry takođe pisao dok je bio srednjoškolac. Tako da nekako ovi srednjoškolci iz Bečeja zaista s jednom hrabrošću i drskošću svojstvenom mladosti, nose taj ansambl i mislim da je publika zaista uživala u jednoj vrsti maštovitosti i hrabrosti i drskosti koja postoji u toj predstavi. A danas moram da kažem da je Šabac neka vrsta mesta gde se sastaju omladinske scene, ako mogu tako da kažem, regiona. Pored Obrenovačkog dramskog studija Ćoše, koji večeras igra predstavu Šine, i Omladinskog kluba Šabačkog pozorišta, koji ih je dočekao u našem pozorištu, tu nam je jedna velika grupa posetilaca, to je dramski studio Virus iz Bijeljine. Takođe jedna grupa omladinaca koji se bave pozorištem, došlo ih je čak 50 na večerašnju predstavu i upravo dok ide ova emisija, oni imaju sastanak u kome se upoznaju, jedni od drugih uče, zajedno prezentuju neka iskustva i tako dalje. I mislim da je vrlo lepo što se dogodilo da ovogodišnja revija kojom se otvara sezona Šabačkog pozorišta postane tako jedno važno mesto susreta za mlade ljude koji se interesuju za pozorište. I poslednjeg dana revije, 3 lica ogledala.
Sutra nas očekuje, ja bih rekla, vrlo zanimljiva predstava. To je predstava Omen teatra iz Beograda i rediteljke Gordane Lebović, koja u Šabac dovodi 3 zaista sjajna glumca. U pitanju su Slobodan Beštić iz Narodnog pozorišta, Pavle Pekić iz Beogradskog dramskog pozorišta i Vladimir Aleksić, koga, mislim, najšira publika najbolje zna po njegovim brojnim angažmanima na televiziji. Nije samo da će Šapčani gledati pasivno ovu predstavu u kojoj oni igraju, već su u vrlo neposrednom kontaktu sa njima. Dakle, delimo se na nekakve grupe i imamo jednu vrstu, ajde da kažem, radionice, nakon čega se ponovo spajamo u jednu publiku i delimo neka različita iskustva. Najzabavnije bi bilo kada bi ova predstava mogla da se gleda 3 puta, ali savjetujem Šapčanima da ne idu u istu grupu sa osobom sa kojom su došli u pozorište, da bi posle mogli da razmene beleške iskustva. Ko kaže da neće biti poznatih? Evo već u ponedeljak. Poznati dolaze u šabačko pozorište. Pa dobro, ako tako gledamo. Nekako smo navikli da svaku sezonu počinjemo sa premijerom u šabačkom pozorištu sa našim ansamblom. Biće i premijera tokom oktobra. Prošle nedelje smo pričali sa Jelenom Ivetić. Ona nam je dala neke smernice, ali ne bi bilo loše još jednom da pomenemo veliki projekat i oslonjen opet na šabačke snage i kada je režija u pitanju i kada je ansambl. Tako da ste se vi, vidim, lepo ovde upoznali sa ljudima, da ste... Postaćete vi Šapčanka, koliko ja vidim, uz naše šabačko pozorište. Zašto da ne? 23. oktobra. 23. oktobra je premijera komada Pretposlednja panda. Mislim da ovo je zanimljivo pitanje koje ste mi postavili. Negde je naša odluka bila da namerno odvojimo premijeru od revije. Pre svega mi se čini da se umetnicima tako ostavlja više prostora da nekako rade u miru, da to nije scena na koju prolaze ljudi, to pred premijeru nekad zna da bude važno. A i malo smo želeli da, kako da kažem, budemo ekonomični sa kapacitetom publike u Šapcu. Možda možete jednom godišnje da idete 10 dana u pozorište, ali nisam sigurna da svi imaju pozorišnu kondiciju da idu 2 puta godišnje 10 dana u pozorište. Mislim da je bolje da se to dozira, pa da dolazite češće u, kako da kažem, a ne jednom i 2 put, već da dolaze ljudi čitave sezone. Tako da i Panda je naš zapravo najvažniji događaj u oktobru i mnogo se radujemo toj produkciji. To je prva produkcija zapravo u ovoj sezoni i zanimljiva je jer je čine mladi ljudi iz Šapca, a to je negde i tema. U pitanju je komad Dina Pešuta koji govori o mladim ljudima iz jednog malog grada u Hrvatskoj, Siska, ali je naša Marija Ratković zajedno sa Dinom Pešutom i rediteljem Maksimom Miloševićem radila na nekoj drugoj verziji teksta i zapravo uradila veliki posao adaptacije i lokalizacije. Tako da Marija Ratković je postala koautorka teksta sa Dinom Pešutom tako što je napravila da se komad potpuno događa u Šapcu, referiše na neke naše lokalne probleme ili probleme koje imamo zaista u Srbiji. I mislim da Šabačko pozorište još nije imalo produkciju koja tako, da kažem, otvoreno se obraća lokalnoj zajednici. Biće tu mnoge stvari koje su svima prepoznatljive. U komadu igra, da kažem, udarna pesnica našeg najmlađeg dela ansambla i mislim da prave produkciju neobično energičnu, sa mnogo snage, mnogo mladalačke snage. To će biti komad vrlo interesantan za mladu publiku, ali nije komad samo za mladu publiku. Nema nekog nema gornje starosne granice kada to prestaje da vam bude zanimljivo. Taj komad govori o prijateljstvima, takozvanim predpolitičkim prijateljstvima. Kada imate neke prijatelje iz detinjstva i niste svesni do kakvih će vas izbora kasnije dovesti život, prosto, ili okolnosti pod kojima živite. Onda se desi da na 10 godina mature imate utisak da stojite na potpuno drugoj strani u društvu od neke osobe koja vam je bila prijatelj i dalje za nju imate nekakva nežna osjećanja. Znate nekako šta se toj osobi desilo da odluči stvari potpuno drugačije. Ovde jednu takvu univerzalnu priču imamo datu u potpuno šabačkoj ikonografiji. Meni je neverovatna radost i sreća što je Maksimo Milošević u ovo ne samo prva režija kod kuće, već i prva režija u institucionalnom pozorištu i čini mi se da je baš ovako važno da se iz te strane predstava podrži i da će izazvati veliku radoznalost Šapčana, da vidimo prosto evo kako Maksim režira. Ja sam imala prilike da njegove predstave gledam u Beogradu i sigurna sam da je jedan od najdarovitijih mladih reditelja, najdarovitijih reditelja te generacije i nekako mislim da je uloga Šabačkog pozorišta da upravo tu decu, te mlade ljude stasale u tom gradu, da im da nekakvu vrstu prve šanse i da vidimo šta su naučili. Iskreno, dopale su mi se ove promene koje ste najavili i sadržaji koje ćemo pratiti tokom oktobra. Uvek ste nam dobrodošli u nedeljno popodne. Ja vam želim uspeh sa šabačkim ansamblom i da ostane i dalje najtrofejniji u našoj zemlji, bar što se tiče nagrada.
Mnogo vam hvala i vi ste naravno dobrodošli u Šabačko pozorište. Još jednom ću reći ne samo gosti, već kao domaćini, jer to je pozorište svih Šapčana. Hvala na učešću emisiji.